Gospođo Nataša Jovanović, u dosadašnjem republičkom sazivu, republički poslanik, evo nas večeras u svečanoj sali, dr. Elsie Ingles u Mladenovcu, Unija žena Srpske napredne stranke, o samoj značaju, odnosno samom značaju ove tribine. Hvala što ste došli prvo da ispratite ovaj događaj. Unija žena Srpske napredne stranke u Mladenovcu je želela da sa ovom tribinom obeleži faktički kraj ove izborne kampanje i da jednostavno ženama u Mladenovcu kaže koliko je važno osnaživanje žena u politici. Jer žene imaju svoje i probleme, a imaju i odgovornost. Ti zajednički problemi koji se tiču i nekog drugačijeg gledanja na žene u samoj politici i da su večite zamenici ili su sekretarice, ali nikako one koje odlučuju, to je s jedne strane, ali isto tako odgovornost da mi kao žene moramo preuzeti stvar u svoje ruke, jer mi smo odgovorne i za porodicu, ali prvenstveno i za svoju decu i kako u stvari budućnost ostavljamo njima. Evo večeras ovde u svečanoj sali dr. Elsie Ingles, Unija žena Srpske napredne stranke. Sandra Božić, pa evo o samom značaju ove tribine. Tako je, večeras smo se okupile ovde da malo porazgovaramo o tome na koji način u budućnosti vidimo da se prava žena razvijaju u Srbiji. Dosta smo zadovoljni time što smo do sada postigli upravo zahvaljujući politici Srpske napredne stranke, podršci koju nam bezrezervno pruža predsednik Aleksandar Vučić. Ovde smo da porazgovaramo šta je to što smo postigli do sada, šta smo uradili i koje su nam smernice za dalje. Mi smo zaista postigli dosta toga, uspele smo da u nekom vrlo kratkom periodu, upravo zahvaljujući jednoj pametnoj politici koja pre svega žene ne svrstava onu kvantitativnu kategoriju, već kvalitativnu, uspele smo da ostvarimo neka naša prava koja su i te kako važna i ja možda kroz žensku parlamentarnu mrežu kojom sam rukovodila godinu i po dana koliko nam je trajao mandat u prethodnom sastavu Narodne skupštine Republike Srbije, imala sam priliku baš da vidim koliko je veliki značaj zaista kada su žene praktično toliko prisutne u organima odlučivanja, a mi možemo slobodno reći da pored toga što 40% žene imamo u parlamentu, vrlo je važno i da popunite one kvalitativne, osim tog kvantitativnog dela, da su žene uvažene, da se žene nalaze na moćima, na mestima odlučivanja, odnosno da se nalaze tamo gde je zapravo koncentracija moći. Vi u ovom trenutku imate 50% žena u vladi Republike Srbije. Ja se iskreno nadam da će taj broj da se zadrži, ako ne, možda i da bude veći. Imate predsednicu vlade, imali smo do skoro i predsednicu parlamenta i to su sve neki, da kažem, parametri koji su nas svrstali zaista visoko na lestvici kada govorimo o nekim svetskim kategorijama. To nisu takmičenja, ali jesu suštinski zaista pokazatelj koliko ste vi u svojoj državi uspeli da omogućite sva prava koja su neophodna kako bi se jedna demokratska država razvijala. Mi smo zaista u tome uspeli, zaista tu lestvicu mnogo visoko podigli, kažem upravo kroz žensku parlamentarnu mrežu, njen rad sam imala prilike da to vidim, jer su svi gotovo celokupan svet bio zainteresovan za razgovor sa ženskom parlamentarnom mrežom i pitanja su bila vezana za naše dostignuće i na koji način smo zaista uspeli da afirmišemo toliko žena da se uključe i da odlučuju o svom životu upravo kroz politiku. Ja mislim da smo u tome uspele. Takođe, danas ćemo razgovarati, naravno, s obzirom da smo nekoliko dana od izbornog dana, o tome na koji način smo se i mi kao žene organizovale da damo podršku našem predsedniku, našoj parlamentarnoj i našoj lokalnoj listi za Beograd. Tako da imamo mnogo tema za razgovor, bit će to produktivna jedna tribina i naravno ovim putem, ako mi dozvolite, pozvala bih i sve građane Mladenovca da podrže listu Srpske napredne stranke, da podrže naravno pre svega i za okruže broj 6 na predsedničkim izborima, ako želimo da nastavimo da nižemo na dalje rezultate i da napredujemo, da budemo deo jednih dobrih rezultata koje smo i do sada nizali, naravno zajedno moramo prosto to da učinimo upravo 3. aprila izlaskom na birališta, time što ćemo zaokružiti broj 1 na parlamentarnoj, broj 1 na listi za Skupštinu grada Beograda i naravno broj 6 za našeg predsednika Aleksandra Vučića.